I danas sam posle 13 godina čekanja dobila rešenje na neodređeno vreme. Inače sam radnik jedinice intenzivne nege i terapije u Mitrovačkom KBC-u. Nakon 13 godina jako je lepo uzeti ovaj papir u ruke jer je čekan jako dugo. Sve kolege su se radovale više možda nego ja sama jer znaju na koliko sam se trudila i dala svoj doprinos da to rešenje konačno i dobijem. Radila sam u respiratornom centru od sredine 2020. godine, pomagala, trudila se, volontirala 2 godine, tako da meni ovaj posao mnogo znači, naročito zato što ja volim svoj grad i želim da ostanem ovde i da ovde napredujem u svom radu, da ovde stvaram svoju porodicu i na kraju krajeva da ostanem ovde. Želim da se zahvalim prvo Vladi Republike Srbije, predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, Ministarstvu zdravlja, profesorki Danici Grujičić, kao i Kancelariji za Kosovo i Metohiju, ali pre svega ne mogu da ne pomenem našeg generalnog direktora, profesora doktora Zlatana Eleka, koji je uvek bio tu za nas, koji nam je uvek izlazio u susret za sve što je bilo potrebno, produžavajući nam ugovore, davajući nam da volontiramo, izlazići nam u susret za sve što je bilo potrebno.